Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije uhapsilo je Katarinu Nikole Rebraču, osnivača i direktora Dobrotvornog fonda Katarina Rebrača i direktora agencije K-Models iz Beograda i još 4 osobe osumnjičene da su izvršile krivično delo zloupotreba službenog položaja. Poznata manekinka tereti se da je proneverila čak 37 miliona dinara iz Fondacije za borbu protiv raka dojke. Gost Foxa Igor Đurić, bivši suprug Katarine Rebrače. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Po objavljivanju vesti o hapšenju Katarine Rebrače, vi ste se na našem sajtu oglasili sa tvrdnjama da je ona nevina. Na osnovu čega to tvrdite? Ja tvrdim to na osnovu dokumentacije koje posjedujem. Moram da naglasim da posjedujem delimičnu dokumentaciju, ali ovo što posjedujem sasvim dovoljno da se vidi jedna realna kristalna slika o situaciji i uopšte o temi o kojoj pričamo. Da li ste znali da je pre izvesnog vremena Institut za onkologiju i radiologiju, s kojim je fondacija najviše radila, raskinuo ugovor? Da li vi imate to među tim dokumentima? Nažalost, nemam tog dokumenta. Video sam ga svojim očima, ali to nije ugovor, to je podrška Instituta fondu, koja je bila od početka i jedna kvalitetna saradnja sa vrlo kvalitetnim ljudima iz instituta, doktorima i tehničarima i njima se zahvaljujem. A Katarina je napravila jedan odgovor na taj dopis. To je dopis samo gde se gospodin Nenad Borojević potpisao u ime upravnog odbora. I ona je napravila odgovor, dostavila i upravnom odboru njemu lično, gde se zahvalila i napomenula kompletan njihov zajednički rad za ovo prethodno vreme, koga ima dosta i koji se svi sećaju. A zbog čega je raskinut ugovor, odnosno ugovor o saradnji? Pa ja ne mogu da vam kažem to. Piše zato što, ne znam, valjda nedovoljan rad, ali njihova procena ili nečija procena na osnovu koje je donešena ta odluka i potpis tog gospodina Nenada Borojevića, koga lično znam. Videli smo se par puta u životu. Kako mislite radi? Tu se u principu samo posao fondacije, koliko je javnost upoznata, bila je dosta uključena upravo u nabavci mamografa. Dakle, nabavka mamografa je potreban izvesni novac koji se za to izdvaja. To nije samo saradnja, kako se to opšte kaže, poslovno-tehnička. Postoji nešto što vi imate u tom odnosu prema institutu, institut prema vama ili prema ostalim subjektima? Po mom nekom shvatanju i saznanjima i znanju koje imam, pošto sam ja 8 godina živeo sa Katarinom, ona je taj kontinuitet rada imala sa institutom i gospodin Borojević verovatno nije dobio kompletne informacije od svojih službi, verovatno zauzet ili nije imao vremena, zbog nekih drugih razloga. Zna se više načina funkcionisanja Katarine Rebrače, to je fondacije Katarine Rebrače sa institutom. To su više različitih donacija. Ja imam čak tu jedan izveštaj na originalnom memorandumu onkologije i radiologije Srbije, spremljen od doktorke Ane Jovičić-Bekić, gde piše, obraća se Dobrotvornom fondu Katarina Rebrača, izveštaj sa akcije besplatnih pregleda dojki. Znači, institut daje izveštaj Katarini Rebrača, to je Dobrotvornom fondu Katarina Rebrača, da kaže da je urađeno 81 klinički pregled dojke, 54 mamografije, 27 UZ dojke, stvarno ne znam šta znači, i 5 biopsije dojke. Ovo je jedna od stvari koje je Katarina ovde. Tu imam, znači, ovaj dokument nosi i drugi deo, to su nadoknade zaposlenim instituta koji su učestvovali u akciji, konkretno ovoj. To je više načina bilo. Bile su uplate, ja nemam konkretno sve podatke, imam jednu tačno. 80.348 dinara, koje, znači, novac je lego. Ovo nije jedini, sigurno ih ima više. Ja ću prikupiti vrlo brzo sve podatke, jer ja sam u stalnom kontaktu sa njenim knjigovođom i svim ostalima koji imaju. To je bilo još, osim te donacije, bilo i drugih donacija iz koje se vidi da je plaćeno sa računa fonda. I tu nema tajne. To je transparentan dokument koji se može dobiti u više različitih institucija. Hvala što ste bili gost Fox televizije. Hvala.